Tri, četiri, idemo. Krećemo. Ono što sam diktirao za lovački par na početku, hoće da mi jasno i glasno pročita četiri one stvari koje smo zapisali. Ajde. Jel ima neki dobrovoljac da pročita? Magdalena, ali glasno, pošto kamera snima, da čujemo. Prva stvar za lovački par. Kad imamo prednost lovačkog para, trebamo da otvorimo poziciju. Dođi Magdalena ovamo i ponesi svesku. Sad će mala naša princeza Magdalena da bude sljedećih 10 poteza pored mene, da mi ovdje asistira oko ove pozicije. Kad imamo lovački par, treba da... Da otvorimo poziciju. Sad gledamo u dijagramu. Crni ima lovački par Magdalena, kakva je pozicija? Otvorena. Pozicija je otvorena. To smo uradili kao crni kako treba. Šta treba crni broj 2 da radi? Kad imamo prednost lovačkog para, u završnici korisno je zauzeti prostor. U završnici korisno je zauzeti prostor kada imamo prednost lovačkog para. To smo zapamtili. I pročitajte nam možda broj 3. Kad imamo dva lovca protiv lovca i skakača, korisno je postaviti pešake na boju protivničkog lovca. Korisno je postaviti pešake na boju polja protivničkog lovca kada imamo dva lovca protiv lovca i skakača. Sad Magdalena gledamo ovdje. Crni je na potezu. Kako crni da ispoštuje to drugo i to treće pravilo? Šta bi to crni mogao da igra ovdje? Beli preti u nekom momentu da pojede na A7, vidiš to tako. Je li imaš neku ideju? Je li imaš neku ideju? Je li ima neku ideju? Stavljamo pešake na... B6. Ko je rekao B6? Bravo. Vidi. Odličan potez. Ne damo konju na A5, ne damo konju na C5, ne damo lovcu na C5. I u nekim varijantama mu ne damo da pojede. Stavljamo pešake na crna i pripremamo da zauzimamo prostor. Možda sa A5, ujedno da nastavimo da stavljamo po crnim, ili možda sa C5, sad ćemo vidjeti. H3, lovac E6. Znači preko skakača vršimo pritisak i na pešaka A2, kao što možete vidjeti. Ovo je privremeno samo dobro, jer crni dobija tempo posle ovog poteza i posle C5, ovaj će skakač morati ići nazad. Znači, posle poteza top FD1, treba postavljati pešake na protivničkog lovca, treba da zauzmemo prostor. Šta sad treba crni da igra? Kako da zauzmemo prostor i da postavimo pešake na crno polje? C5. Bravo, Uki. Šta postiže crni sa C5? Pazi. Ovo je mnogo bitno polje za bele figure. Ne specijalno bitno, nije rupa, ali je iz prostog razloga bitno zato što ga tri figure kontrolišu. I ti kad odigraš C5, tri figure čak sprečavaš da dođu na D4. Znači automatski praviš i konja, i lovca, i topa na neki način glupim i lošim, ali tako? Dok nije sigurno B6 i dok nije sigurno C5, ovaj je mogao svuda da ide, ali tako? Gde će sad? Mora nazad, ali tako? A mora nazad, onda samo će ili prekriti prvi red ili zatvoriti deliju. Ovaj, celu dijagonalu je nekad imao, sad nema ništa. Tako? Ovaj je uznapredovao malo, ostavio rupu ovdje, što znači da kad pojedem lovcem ovdje, neće moći da gurne B3 pa da mi zarobi lovca, ali tako? Znači, odjednom je beli u velikom problemu. Lovac G5, napada to. Šta radimo sad? Po prostoru. Ne. Igramo top D5, on će da pojede, pa ćemo mi pojesti lovcem, pa će drugim topom i na kraju će on dobiti tempo.
Nemoj nikad, Magdalena, da daješ tempo, vidiš ovako. To je dobro ako imaš dva topa na deli, ali kad odigraš tako, ti ćeš njemu dati tempo. Nemojte davati tempo, gledajte da dobijete tempo. Kako da dobijemo ovo tempo posle lovac G5? Pa prosto, vi si top na D8, šta da igramo? Laki? F6. Bravo, Laki. Znam da se nekima od vas ne sviđa što ćemo sad zatvoriti ovog lovca. Ali, taj lovac je dobar, taj lovac je odličan, ali nema neke akcije sa njim jer on bije u mnogo čvrsto branjenog pešaka C3. Tom ćemo lovcu posle da nađemo neku drugu dijagonalu. I zapamtite, kad imate dva lovca protiv lovca i konja, ako vi imate crnog lovca i moj lovac i beli lovac je isto crnobojac, ovaj neće da vam donese nikakvu prevaru. Ovaj neće da odluči partiju. Ovaj treba da odluči partiju. Zašto? Zato što ja nemam toga. Znači, moraš da mi praviš probleme po belim poljima jer ja nemam belog lovca da mu se suprotstavim. Razumete me? Ovaj šta god krene da napada, ovaj nekad može da odbrani. Kapirate me? I čak mogu nekad ovog da iskoristim, da ga razmenim za ovog, ali tako? Znači, mogu da vam neutrališem igru koju hoćete da pravite po crnim poljima, jer i ja imam crnog lovca. Znači, treba, kad me napadaš, da iskoristiš ono što ti imaš, a ja nemam. Pa ti imaš belog lovca, a ja nemam. E, zato postavljaš pešake po crnim poljima, da bi ovaj lovac bio jači, jer ja ga nemam. Zato će ovi pešaci po crnim poljima da oduzmu skakaču crna polja, a ovaj beli lovac će da mu oduzme bela polja, uskoro ćete vidjeti kako i zašto. Znači, ova dijagonala što se mi je privremeno zatvorio, to nikakav problem nije. Ja mogu da je otvorim opet sa F5, ali tako? Mogu da prebacim lovca ovamo, mogu da ga prebacim ovamo. I ima još jedna dobra stvar sa F6, a to je... Šta treba da radi kralj u završnici? Priđe centar, tako je. Ima još jedna stvar. Ovaj ide u centar po belim poljima. Znači, po bezbednoj liniji. Ovaj ne može da mu ništa da zasmeta. Ali ovaj ako krene u centar, ja, op, šak, gde si koša? Vrati se nazad. Tako? Vidite kako je beli lovac dominant. Kontroliše ove rupe. Ne da kralju da dođe, čim kralj dođe na F1, šak na C4 i kralj mora da se vrati. I ima još jedna stvar. Nekad kad konj ne bude bio ovdje, ja ću razmeniti topa možda, pa kad razmeniš poješću ti ovdje. Znači vrši pritisak na A2. Ovaj će odlučiti partiju. Sve upućuje na to. Magdalena, možeš da se vratiš na mesto da sediš da ne bi stajala. Beli vraća lovca i sad crni. Ima, juče smo malo pričali na tu temu. Prvo i osnovno u završnici, kad imaš prednost, je pre bilo kakve pešačke akcije, postaviti sve figure na najboljim mestima. Topovi, možemo da kažemo, jesu na najboljim mestima. Ovaj, može biti tu, može biti ovde, sve jedno, jak je svuda. Ovaj čeka svoju šansu. Trenutno nećemo da ga šaljemo ovamo jer nemamo gde, ne možemo ovamo, nećemo da igramo još F5 da mu ne damo ovac G5. Pa šta možemo da pojačamo onda? Jel ima neku ideju? Ovi su aktivni, ovog ćemo da pojačamo kasnije, znači, ajde da pojačamo malo kralja. Znači, kad god ne znaš šta da radiš, naravno crni ovde ima šta da radi, može milion planova da sprovodi, ali zašto bilo koji da sprovodi pre nego što pojača maksimalnu figuru? Znači, kralj K4. Ako beli odgovori kralj F3, kralj F1, pardon, šah i mora nazad. Znači, beli hoće isto kralja bliže centru i zato igra F3. Da bi KF2 uputio kralja. E! Magdalena je rekla da je broj 2, što se tiče principa sa igrom sa lovačkim parom, za uzimanje prostora. I da je broj 3 postavljati pešake na crna polja. Zato šta je nic igra?
GPS. I učite od njega. To je bio veliki, veliki majstor. On zna da treba da postavlja na crno i postavlja. Zna da treba da zauzima prostor i zauzima. Ovaj, pešaci ovi nisu fiksirani. Nema beli pešake ovde i ovde pa će ovaj biti trajno loš. Ne. Ovaj čeka svoju šansu da se pokrene, a ovaj će šansu isto tako da će da se pokrene. G5. I sad ima jedan problem. Veliki problem za belo. Ako igra lovca ovde, kao što vidite, izgubit će figuru. Tako. Sad je problem ima gde da vrati lovca. Ako dođe na C7, daće samo tempo ove crno. Posle top C8. Ako dođe na G3, sad ide ovaj pot. I preti da ga zatvori sa F4. Ako ga vrati na D2, zatvorit će D liniju svom top. Ako ga vrati na C1, izgubit će top. Znači on, da bi stavio lovca na E3, on daje liniju belo, pardon, daje liniju crno, da bi mogao lovca da stavi na E3. E sad, imali smo pokretanje crnih pešaka na daminom krilu, za uzimanje prostora. Imali smo pokretanje na kraljevom krilu za uzimanje prostora. Sad moramo malo da stanemo. Top bolji od belog topa, to je jasno. Kralj crni bolji, bliži je centru. Nemojmo upoređivati crnog lovca protiv crnog lovca, jer ćete pogrešno da steknete utisak da je ovaj bolji od ovoga. Nego treba zajedno da upoređujemo dve lake figure protiv dve lake figure. I doći ćemo do zaključka da su ove dve lake figure mnogo bolje od ove dve. Konj, kao svaki konj, traži neko mesto između pešaka gde će da se uglavi, da bude bezbedan i da odatle deluje na sve strane. On takvo polje ne može da nađe. Ovde ni helikopterom ne može da dođe, je li tako? A i kad dođe, nije mu bezbedno i ovdje tu. Druga takva polja ne može da nađe, ovde ne može da dođe. Znači, kad pogledate celu tablu, nema rupe koju konj može da iskoristi. A crni lovci deluju iz daljine. Znači, mnogo bolja pozicija za crni. Bolji kralj, bolji top, bolje lake figure, čak ima i više prostora. I crni bolje kontroliše centar, kao što vidite. Tu su pešaci koji kontrolišu neka polja top. Kad bolje kontrolišeš centar i kad imaš veću aktivnost, možeš da igraš gde? Zelena? Na krilu. Tako. Ako crni hoće da igra na daminom krilu, on to može, ali ne sa C4, jer će da pusti konje da dođe ovde i da mu zatvori liniju. Ne sa B5, jer će da izgubi pešaka. Nego sa A5, nastavlja da zauzima prostor, nastavlja da ređe po crnima pešake i preti A4. Tako? Peti A4, najurit će konja i ovaj će biti pod udarom. Vrlo verovatno će i pasti. Možda neće pasti jer će ga gurnuti na A3, ali onda će da napravi rupu. To je ako hoće crni da igra na daminom krilu. Može crni da igra na kraljevom krilu? Pa može. Zato je Štajnic sad odigrao ovaj potez. Iz nekog razloga više sad teo da igra na kraljevom krilu neko na daminom. Ja bih možda lično prvo radije gurno A5 da mu zapretim ovo, pa posle da igram ovo. Ali u principu se sve svodi na stvar ukusa. On je video jedan plan i prati taj plan. Da li je loš, da li je dobar, da li je odličan, možda može bolje, možda može loši. Najbitnije je da pratite plan. Zašto H6? Pa može da gura H5, ali on hoće da zauzima prostor guranjem F pešaka i da ovog potvori. Da bi gurno F pešaka, on ovog mora da odbrani. Beli igra top E1, F5.
Šta hoće crni? Hoće da gurne F4. Posle F4, ako lovac dođe ovde, kontrolisaće samo ovu dijagonalu. Ako dođe ovde, kontrolisaće samo ovu. A odavde bije i levo i desno. Šta to znači? Napredovanjem centralnih pešaka. Zašto je dobro gurati centralnog pešaka? Dobro je gurati centralnog pešaka je da potisnete figure i kad je potisnete dole, onda neće moći lako da promeni stranu i da ide i levo i desno. Kapirate mi? Znači, kad ja potiram ovog lovca i on dođe ovde, njemu će trebati mnogo vremena da se prebaci ovamo negde. Vidite? Ako dođe ovde, on nikad neće moći da se prebaci ovde. Što znači, ako ja sklonim lovca ovamo, ti ćeš igrati ovamo, na primjer. Ili ćeš igrati na drugoj strani gde taj lovac nije. Znači, napredovanjem centralnog pešaka potiskujete figure i pravite na neki način haos u protivnikovom tabloru. Beli, da bi sprečio to, igra F4. Ok. Ali sad je napravio malu rupu. Još nije rupa, nije, nema pešaka ovde, ali sve jednostavno. E sad. Kad se pešak ponudi pešaku na razmjeru, ima tri opcije. Uzeti, napredovati ili čekati. Šta je najgore od ta tri za crno? Da uzme, da napreduje ili da čeka? Najgore je da uzme. Ako uzme, samo ćeš razjediniti svoje pešake i daćeš mi tačku ovu. Bele figure očajnički žele, pazite ovu poziciju. Beli nema stabilno polje ni za lovca, ni za konja, ni za top. Ovi pešaci ovako postavljeni su im sve pokupili. Kako bi beli volao da stavi ovde figuru lovca, pa da razmeri ovo, pa da ubaci konja ovde. Da je pešak recimo na C4, ali nije. Znači, beli nema stabilno polje ni za jednu figuru i proba takvo polje da nađe. E, posle F4, ovo, ajde pokazat ćemo, ovo je ogromna greška, jer sada s ovim poljem beli blokira ovog lovca i čini ova napredovanje bezvezno. Ovaj pešak je objekat napada, lovac nekad može doći ovde i napadati ovaj pešak. Ima još jedna bitna stvar, sad se rodilo polje za konja, možda nekad ovaj može doći ovde, vidite. Uvek postavite figuru ispred protivničkog centralnog pešaka ako ne može drugi pešak da je otera. To pogotovo važi za konja. Najbolje ovde staviti konja. Ako ne može konja, onda lovac. Nije loše polje ni za topa, ni za damu, ni za kralja u završnici ako je bezbedno. Ali u principu, konja. Koja je najbolja blokadna figura? Konja. To je to. Ali zapravo, šta smo rekli, koju god figuru da staviš ovde, on ima mnogo jak utjecaj. I mnogo je bezbedna, ne može joj niko ništa. To je to. Znači, GF nikako. Šta je sa G4? Recimo da pojede za polje. Sad kao, aha, ima slobodnu pešaka. Koji će biti blokiran lovcem. I kad ga blokiram lovcem, blokirat će ovog lovca. Ova pozicija je mnogo nadmoćna za crno. I crni je trebalo da igra G4. Zašto? Zato što će ovaj doći ovde, ovaj će ostati blokiran i blokirat će lovca, a ovaj odavde će kontrolisati mnogo bitna polja. Šta crni radi sledeće? Pazite ovo. Op. Pravi slobodnog pešaka. Ovaj na F4 slobodan pešak nije opasan, jer je bliži centru. Ovaj na H će biti opasan. Ako beli gura G3 da spreči tako nešto, pa ništa, crni će sa lovac F6 da pripreti napredovanje ovog pešaka po halini. I samim tim kad beli gurne G3 imaće problema sa kraljem, ovaj lovac može doći ovde i kontrolisati ovu dijagonalu. Pardon, ne ovu. Još lovac ne može tako da ide, nego ovako. Što znači, otvara se pozicija ispred belog kralja, što može da mu bude nezgodno. Crni lovac na F5 dominira pozicijom, posle tu može da dođe crni kralj, pa ste ovo, crni kralj može da uđe ovo, kad se razmene topovi. Pod ovoj dijagonali, vidite?
i crni pravi udaljenog pešaka na H-liniji, koji je opasniji od belog F jer je više udaljen. Ako crni gura G4, beli mora da čeka, pardon, ovo bi bilo loše zbog ovoga. Pa će ovaj pasti, vidite. Ovaj je bezbedniji na G3 od ovog na H4. Čak ako ovaj na G3 i padne, crni će gurnuti H5 i beli neće moći iskoristiti G pešaka, ali je problem što će ovaj, ovaj na H4 će pasti pre. Znači crni je trebao da igra G4. Odigrao je LF6, nije loše, ali je malo nepreciznije. Jer posle G3 on je ipak mogao sad da odigra G4, ali bi beli sad imao spremno H4 da blokira poziciju. Vidite, ovo blokirana pozicija ovako je malo dobra za belo. Znači crni je trebao da gura G4 ranije, samo vidim, ranije, umesto lovac F6, i ako beli blokira sa H4, on igra G3 i ovaj na H4 će pasti. A pošto je već beli odigrao G3, F4, lovac F6, beli odigrao G3, sa crnom nema smisla da igra G4 jer će beli blokirati. Konj odgovara u blokirane pozicije. I on dokaže dobro, postigao sam napetost na kraljevom krivu, uzet ću na F4 kad beli ne može da uzme lovcem, što tako, a čekat ću, nervirat ću belog i probat ću da ga naterem da pojede, da pojedem kak je da se otvori pozicija, što odgovara mojim lovcem. A šta da radim za to vreme? Ajde, Laki. Sledeći pot je top D3. Može top D3, ali ja ću da pri... Može top D3, ali ja ću da priđem kraljem i napadaš nešto što ja dobro branim. Ja ću da odigram ovo, pa ću da te nateram. Nemojte, kad god možete da uđete, vi da uđete. Vidite da li je dobro. Znači, uđite na protivničku polovinu, ako će figure tu da vam ostane. Znači, ti sad uđeš, ja ga odbrani i posle te nateram da se vratiš. Šta si postigao? Nisi postigao ništa, tako. Meni je ovaj konj loš ovdje, ja i ovako hoću da ga sklanjam negde ovde, pa možda tamo negde da ga vodim. Znači, doći ćeš ovde, u stvari meni ovaj već branim, ja ne moram ni kralju F2, odmah konj si jednom, tako. Znači, ništa ne može. Znači, pratite plan koji smo zacrtali. A plan koji smo zacrtali je osvajanje prostora i igra na oba krila. Igramo na oba krila zato što smo bolji u centru i pokušamo, malo napadamo tamo, malo ovamo, da nateramo beloga da u nekom momentu pogreši nešto. Kad imaš više prostora i kad imaš više aktivnosti, napadaš malo na jednu, malo na drugu stranu, i ti ćeš lakše prebacivati figure sa jedne strane na drugu, nego što ću ja moje prebacivati, jer moje nisu toliko aktivni, nemam prostora. Plus imam konja, lakše ćeš ti sa dva lovca voditi igru malo na damina, malo na kraljevom krilu, nego što ću ja konja prebacivati ovamo ili ovamo po potrebi. Znači, igra na oba krila, da. Zauzimanje prostora, da. Zašto zauzimamo prostor? Zato što imamo lovački par. Tako ali? Da bi lakše prebacivali figure. Da bi lakše prebacivali figure. Tako je. Još više potisneš njega i još više da mu praviš probleme prilikom njegovog prebacivanja figure sa leve na desnu stranu i obrnuto. Ovde smo zauzeli prostor. Više ne možemo. Ako gurnemo, blokirat će. Ako gurnemo ovog, izgubit ćemo. Igrali smo na daminom krilu. Napravili smo nešto, B6 i C5. Ovog smo malo paralisali, ne sme da se pomeri jer visi ovaj. Može dođe do C1, dalje ne može. Pa ste ovo, kad sklonim konje do C1, opet ovaj visi. Ako ga gurnem, napravit ću rupu. Ako gurnem ovoga da zatvorim ovu dijagonalu, izgubit ću ovoga. Znači, celo belo damino krilo je pod nišanom crnih lovaca. Znači, ovo kao artiljerija neka koja deluje iz daljine. I pazi ovo. Na kraljevom krilu smo postigli nešto, zauzeli prostor, čekamo ga da pojede on. Sad igramo na damino. Zauzeti prostor. Kako? Ovog ne jer gubimo, ovog ne jer mu dajemo tačku. A. I pazi sad.
zašto smo rekli da stavljamo pešake na njegovog lovca? Stavljanjem pešaka na crna polja, mi smo napravili belu rupu. Ali belu rupu on ne može da iskoristi sa konjem, ne može čak konje ni da postavi ovde. A ovaj bije u čvrsto branjene pešake, znači nikakvu funkciju nema, a rupu da iskoristi ne može. Da smo stavili pešake po belim poljima, zamislite da beli, da crni ima pešake ovako. Recimo ovde, ovde i ovde. Ovako da ih ima. Onda bi ovde bila rupa. Pa bi beli ubacio lovca ovde, konja ovde ili obrnuto i figure bi mu bile fenomenalno postavljene i sve bi bile branjene. Znači beli bi mogli imati pešaka ovde, lovca ovde, konja ovde i sve bi bilo branjeno. E, zato je bitno staviti pešake na lovca da bi paralisao i lovca i ovo konja. Ne daš im da igraju, rupe koje imaš nisu bitne. A5. Beli vraća konja i crni odličan potez A4. Zauzima prostor i hoće da gurne ovoga, pa kad pojedeš uzima ovoga. Ovaj će imati duple, ovaj će imati slobodno. Znači beli sad mora da igra A3. I pazite sad, šta smo postigli. Vidi ga ovaj. Koliko je jadan u odnosu na ovoga. Da nema lovaca crnih i da nema topova, pa beli je u patu, ne može konje da pomeri. Vidite. Sad su se stvorili uslovi za četvrtu onu stavku što smo imali, da nekad sa lovačkim parom jednog lovca promeniš za lovca ili konja. Znači sad crni može, kad nekad beli odigra ovog konja negde, da ga pojede lovcem, i onda će mu ovaj ostati mnogo bolje od ovoga. Zašto? Jer je ovaj na belom fiksiran, kad imate crno polje lovce, treba da imate pešake po belim poljima. Ovaj lovac će ostati loš protiv ovoga jer će svi pešaci biti po crnom. A da, na kraljevom krilu isto. Ovaj je fiksiran protiv ovog. I ovaj lovac je loš, ovaj je dobar. Znači, ovaj lovac mora da brani sve svoje pešake, ovaj napada sve pešake, a ostaju bele rupe po kojima, pazi ovo, pravolinijski dolazi crni kralj ovde i napada ovoj pešak. To govorim ako dođe do završnice ovog lovca protiv ovog lovca. Kralj ulazi i beli je u mnogo velikim problemima. U našoj partiji je bilo kraljev 2 i sad vidimo šta radi štajnica. Lovac ne može biti na boljem polju od ovoga. Ovaj ovde brani pešaka i napada, znači i on je na najboljem polju. Kralj trenutno je na najboljem polju jer ne može dalje da ide u centar zbog E linije. Top kontroliše D liniju. Beli nema lovca gde da igra, kralja može samo nazad. Topom levo, desno, ništa ne dobija. Konja ako dođe ovde, može da ga pojede pa da igra po belim poljima, mada ja ne bih još jer opet odavde nema gde da igra. I dolazimo do onoga od juče, kada su figure postavljene na najboljim pozicijama, vreme je za igru, kako? Pešacima. Bravo. Bravo. Znači prvo pojačaš maksimalno figure, kad imaš prednost, i onda igraš pešacima. Ovo bi bilo dobro da otvori poziciju ovde, ali ne može jer će izgubiti ovoga. Naknadne analize su pokazale da ako crni brani topa ovde, ovim topom brani ovog pešaka ovde, ovaj može topom ovde po ovoj liniji da pravi neku kontra igru. I neke analize su pokazali da ako crnik dodigra topom ovde da bi ovog odbranio i ovog guro, neće biti dovoljno to za pobedu jer će se ovde previše pešaka razmeniti. Ne, neću sad da vas zamaram oko toga. Samo hoću da vam pokažem da sad opet crni se vraća na kraljevo krilo. Zauzeo prostor ovde sa cepem, zauzeo prostor ovde sa gepem. Gurao a pešaka ovamo, sad opet se vraća ovamo. Znači igra levo, igra desno, ne samo da tako može kad dominira centrum, nego tako i treba. Igraš malo levo, malo desno i razlačeš protivnik u odbranu. Beli mora sve vreme da pazi i na jednu i na drugu stranu. I sad pazite ovo.
ono što smo rekli da je loše, sad taj potez odlučuje partija. Rekao bi čovjek, pa kako? Evo kako. Da pojede pešakom ne može jer gubi top. Mora lovac. I sad dolazimo do toga da je ovaj lovac daleko najvažnija figura belog. Blokira pešaka, preti da uđe ovamo, napada ovde, brani ovog pešaka i što je najvažnije, sprečava uhvat topa na sedmi red. Zamislite da nema ova dva lovca, crni upada topom na sedmi red i iskuplja sve ove pešake, ali tako? Šta treba sad crni onda da igra? Znači ti sad, evo ga kako štajnice razmišlja. Svaka moja figura je bolja, top od topa, kralj od kralja, lovac od konja, lovac od lovca. I ja stojim bolje, ali imam problem da probijem. Zašto imam problem da probijem? Delimo sve pešake po crnim poljima i kontroliše neka crna polja. Ovaj konj kontroliše neka bela polja gde bi možda crni mogao da uđe. Top, nema gde da siđe, a sišao bi rad. Sišao bi ovde. Znači, ovaj lovac ovde kontroliše belu poziciju. Brani cijelu belu poziciju. Bez tog lovca, ovaj silazi neminovno na D2 i dobija partiju. I štajnic koristi moment da beli ne može da uzme pešakom, jer gubi kvalitet lovac H4 i sad igra lovca malo. Preti, šta preti? Preti da pojede i da da šak. Beli jede i igra kralj E3. Što smo sad postigli? Ono četvrta stavka. Kad imaš lovački par protiv lovca i konja, imaš mogućnost da u nekom momentu lako jednog lovca zameniš za lovca ili konja. Crni je to iskoristio. A pre toga iskoristio sve ono. Otvorio poziciju, postavljao pešake po crnim poljima, jer je beli imao crnog lovca, zauzimao prostor i levo i desno. Sve je uradio kako treba. I sad na kraju, šlag na torti, realizacija. Lovce razmeniti za lovce ili konja da bi se olakšao proboj kroz protivniku vode. Sad je ulogu lovca preuzeo kralj. Ali kralj nije stabilan. Tu mogu da bude neki šakovi pa da ga nateram da ide levo ili desno da me pusti da prođe. Crni je zato prišao kralj F6. Znači pola pojačava. Šta će beli? Ako odigra konj E2, šah topom na D3, kad se kralj vrati, top D2. Tako. Da gura ovo ne može, napravit će mi pešak. Da gura ovo može, ali vidjet ćemo da nije dobro. Da vrati kralja ne može, spustit ću topa. Nema šta da igra. Skoro pa izgubica. Da pomeri topa, može, ali ako pomeriš topa, ja da odigram kralja ovde. Pa ti dajem šah, pojedeš, moraš kraljem ovde, i šta radim? Crni da bi dobio partiju. Treba da pokupi ove ovde slabe pešake. Da bih pokupio, treba da siđe topom. Vidite ono šta je rekao na Irosa. Pametan počinje od kralja. Znači prvo gledaš šta treba da uradiš da bi dobio partiju. Treba da pokupiš ovde, da bih pokupio, treba da siđeš topom. Šta treba da uradiš da bi sišao topom? Da skloniš kralja. Kako skloniti kralja? Pa najverovatnije sa F4. E, to je crni plan. Kraljem priprema, ako može, F4. Sad da crni igra kralje 5 ne može, jer će ovaj vratiti kralja sa šakom, pa kralj mora da se vrati. Ali ako beli pomeri topa, kralj dolazi na E5 sa F4. Beli igra H4. I sad, pazite ovo. Moglo je F4, zapamtite ovaj trik. Znači, rekli smo da je bolje da imaš što je moguće udaljenijeg pešaka. Znači, ako crni pojede, beli će da ima tog udaljenog pešaka. Zato crni može da igra F4, pa kad beli pojede, to crni sad jede ovam. I to bi bilo dovoljno za pobedu. Ali ovaj će vratno igrati ovde.
I sad, recimo, nakon ove varijante, ovaj priđe kraljevo i preti lovac D5 i neće... I top D2, recimo, preti. A i može i lovac D5, pa top preko G8 da uđe na G2. Uglavnom, to može, ali je Štajnica računao konkretno. On ipak jede ovaj. I kad ovaj pojede... Kako skloniti kralja od D3 da bi crni ušao top? Sad ne može, jer na kralj je 5, kralj je 3. A on može da skloni kralja da bi ušao kralju i igra ovako. Zapamtite ovu poziciju, sad ćemo malo da se vratimo nazad. U ovom momentu, ako crni igra ovo, pa pojede. To je pogrešan redosled poteza. Neće beli da jede na E1 pa da dozvoli GH i ulaze kralje, nego će da ovo ubaci. I sad će vjerovatno da spasi poziciju, jer na kralj G4 ide kralj F2 i kad ovaj pomeri lovce, ja ću pomeriti konja. Ako ne pomera lovce, ja ću samo kralj F2, kralj G2 da šetam, jel vidite? Znači, kao belog ne zanima ništa, samo ću da igram ovako. Kad se ovaj razmeni, ja ću da dođem kraljem do ovde i sklonit ću konja. Ili ću da dođem kraljem do ovde, pa ću da gurnem G3. Ako crni odigra lovac D5, da mi ne da kralj G2, odlično, ja sam ušao konjem u igru, onda ću još da budem bolji, jer ovaj lovac ima neke fiksirane pešake po belima, a on ima belog lovca. Znači, ne može tako. Eto, bi bio pogrešan red poteza. Znači, na H4 prvo pojesti, pa onda šah i sad kralj. Pazite ovo. Ako ideš kraljem ovde, ja ću ovde, ti ćeš ovde, ja ću ovde, stići ću. Znači, neću da idem najkraćim putem do pešaka. Nego ću malo dalje. E, ovo se zove u šaku, kako su Rusi to rekli, odgurivanje ramena. Znači, ja neću da dođem ovde, pa da zajedno sa dve strane se trkamo ka jednom pešaku. Nego ću usput, sporije da dođem, ali ću da te odgurnem ramenom. Vidite, crni kralj ide ovako k ovom pešakom, ali usput kao da belo kralje ovako odgurne i ne da mu da on priđe. Tako? Lavo, ti voliš hokej, ono se zove bodiček tamo, je li tako? Kad te malo, ili u futbolu neko remplovanje, nešto onako. Znate ono, kad trkamo se za nekom loptom, pa ja malo te odgurnem ramenom, sudija to ne vidi i ja stignem pre. I nije svirao faul, je tako? A ovde je faul dozvoljen. Ovde je dozvoljen. Znači, nije problem što ću ja jedan potez duže putovati, poenta je u tome da ovaj ne priđe do tamo. I sad, znači šta? Kad dođe tu, ovaj dođe ovde, on neće pojesti pa da ovaj dođe tu, nego će gurati ovog pešaka. Beli umesto kralja F2 igrao skakač E2. I sad, naravno, jede i priđe. Ovaj pođe na ovamo, spori 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11 mu treba. A ovome treba 6 poteza da se promoviš. Druga stvar. Ovamo ne može da stigne, zakasnije. Ako se čeka da pojede, pa da proba ovde, to mu je zadnja šansa. Zato beli igra C4, da vidi da li će crni pogrešiti. I sad, ako pojede ovde, još će da izgubi. To je ono udaljeni pešak. Ovaj je udaljen u odnosu na ove, ali ovaj je udaljen još više. Znači, kad crni kralj pojede belog, a beli pojede crnog, beli će da bude bliži i beli ide ovam i beli ovde. Ali crni ne. F4. Sad crni igra F4. Znači, sve je to crni lepo izračuno. Svaki pešak je na četvrtom redu. Ovo je na četvrtom do promocije, ovo je odavde na četvrtom. Opa, čekaju da pređu polovinu tabla. Dobar dan. Dobar dan. I sad precizno, znači prvo F4. Ako kralj ide niže, poješću pa ću se vratiti. Tako. Znači na ovo ide ovako. I dobija se pešakom više.
a na ovo, naravno sad, pešak ide u damu nezadrživo, i tu je crni dobio partiju, beli je pred. Znači, idemo još jednom. Nećemo da se bavimo otvaranjem do onog momenta. Znači, otvorena pozicija, lovac je vredniji od skakača i idemo da mu uzmemo lovački par. Jedan lovac pada, tako? Nećemo da jedemo na B2, nećemo da pozivamo topa u goste na B1 pa na B7, je li tako? Nego ćemo da se centralizujemo. I ključan potez B6. Kad imam lovački par, pod brojem 1 otvoriti poziciju, to je urađeno. Štikliramo urađeno, sad radimo broj 2. Osvajamo prostor i postavljamo na crno. Osvajamo prostor i postavljamo na crno, tako. Osvajamo prostor i postavljamo na crno. Osvajamo prostor i postavljamo na crno. Sve ide sa muzikom, lako. Opet osvaja prostor i postavlja na crno, hoće F4, može, ali sad je rupa na F4. I evo, A5. Znači, igra na oba krila kad imaš lovački par i kad imaš kontrolu na centru. Zauzimanje prostora i sad, kad su figure na najboljim mestima, treba naći odgovarajuću igru pešacima i evo ga, crni je naš. Ako pojede pešak, gubi kvalitet. Ako pojede lovcem, izmena lovca i put topu na D2 je otvoren. Dalje realizacija. Pošto u dva sledeća sesija treba da bude, a imat ćemo problem jer možda nećemo stignemo da učemo, ja ću sad vas da podsjetim da odete ranije na ručak jer oni su tamo mnogo spori, a mi ćemo za svaki slučaj da zakažemo 2.15. Ok? Kaži, Laki! Što nije kurao ga? Kad? Sad? Sad. Pa vidiš da je spori. Gledaj. Kad gurneš ovde, ja gurnem ovde. Kad ti gurneš ovde, ja ovde. I kad dođeš ovde, ja se ti zaustavim. Ne stižeš, Laki. Spor si. To je to.